Poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa našim buđenjem. Ovog jutra moja gošća je Omoljčanka koja je treći put prvakinja sveta u paratekvondu, Jelena Terzić i njen trener Violeta Ićitović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Jelena, pre svega čestitke, čestitke i vama, da nam kažeš kakvi su ti utisci, evo sad su se slegli posle takmičenja, kako je to izgledalo slušati himnu Bože pravde? Pa to ne može da se opiše. Ja ne mogu nikom to da opišem. Drugi put mi je svirala himna, stala sam na postolje, noge su mi drhtale, himnu sam zaboravila, reči nisam se setila. To je neopisivo. Kako uopšte se stiže do tog zlata? Šta misliš da je bilo negde presudno na tom tvom putu do ovog uspeha? Šta misliš da je odlučujući? Je li to fizička spremnost ili je to psihički neki moment ili sve zajedno? Pa, moja upornost. Upornost? Da. A šta kaže trener? Pa da, pre svega upornost, da prosto izdrži sve te zahteve koji su joj bili nametnuti od strane trenera. A nisam je štedela, morala je da trenira i mislim za svetsko prvenstvo i za sva druga takmičenja. Mi se pripremamo godinu dana, znači to su zaista, kažem, zahtevne pripreme i u fizičkom smislu i naročito posao u psihološkom. Kad kažete zahtevne pripreme, koliko puta nedeljno je Jelena morala da trenira i na kojim nekim vežbama ste najviše radili? Pa, zavisno od perioda priprema, kreće se od tri treninga nedeljno kada je ta nekada, kažem, kada smo daleko od turnira, a kako se bliže turniri, onda i po 5-6 puta, pa 2 puta dnevno, znači sve zavisi od, da kažem, datuma za koji tempiramo formu. Vi trenirate u klubu Lola iz Beograda. Koliko vi trenutno članova imate i kada je Jelena došla kod vas? Pa da, ja imam tekvondo klub, a kažem i paratekvondo klub. Tekvondo klub je osnovan od 2002. godine i trenutno imamo negde oko 70 članova, a paratekvondo klub je mlad klub i osnovan je 2017. godine i negde od 2019. godine je Jelena došla kod mene. I kako su izgledali njeni početci sa vaše tačke gledišta? Da, pa bila je malo šokirana s obzirom da je u mom klubu neki drugačiji sistem rada se primenjuje, ali se ona jako lepo uklopila i to je za nju bio izazov. Jelena je takva osoba da ona voli izazove i uvek testira sebe šta sve može. I za mene kao trener je bio izazov s obzirom da je u pitanju takav hendikep jer je trebalo prilagoditi trening recimo u teretani za osobu koja nema gornje ekstremitete. Ali smo se snašli i zajedno smo iznalazile rešenja i bilo nam jako interesantno. Jelena, je li tebi isto bilo interesantno? Jeste. Na koji si uspeh do sada najviše ponosna? Je li to ovo sada poslednje zlato i još da nam ispričaš šta si do sada sve postigla za one koji ne zna? Pa jesam. Antalija i sada Istanbul, mislim da to su mi najdraže medalje. Kakve su bile same borbe? Šta je tu tebi najteži izazov bio? Da li su protivnici bili sami po sebi teški ili misliš da je faktor i sreće i neke fizičke tvoje spremnosti? Jesi li imala neke taktike? O čemu razmišljaš u tom trenutku kada borba traje? Pa sve što ste rekli, to ide zajedno, ali kad izađem na tatami, gledam da vidim kako prvo protivnik, pa onda ja. Stari, prvo ja pa protivnik. Pa dobro, ali mislim, prati ona i protivnicu u smislu da vidi kako se kreće, koji udarac forsira, pa da onda zna da odgovori prosto na te njene neke taktike. Jelena, vaša motivacija od nekog starta, dakle, šta je to što motiviše vas da budete sve bolji i bolji? I rano ste krenuli sa sportom, dakle, prvo fudbal, pa sada paratekvondo. I šta je neka vaša motivacija bila da uđete u sport i da opstanete u njemu i da postignete ovakve rezultate? Pa prvenstveno izazov, kao što reče moj trener. Jer ja volim sve da probam, da pokušam i eto, posrećilo mi se. A ima li tu još nečega?
Je li ima tu neke podrške? Ima, naravno. Bez podrške ne može ništa. Pogotovo bez podrške porodice, prijatelja, trenera. Tako da... Sve... Šta je neka poruka za onu decu i one ljude koji se plaše da se oprobaju u sportu zbog nekog invaliditeta? Pa, poruka je da nema prepreke. Što poželiš, to možeš da ostvariš. A šta je vama najteže kada su treninzi u pitanju, da kažemo nešto što je najteže da se postigne, a trener insistira? Šta je najveći izazov kada je trening u pitanju? Pa zavisi od treninga. Inače ja nešto trčanja baš i ne volim, ali moram. Ali volim vežbe snage, pa onda prilagodimo moje mogućnostima, ali snađemo se. Znači, trčanje nikako, a sve ostalo može. Ali mora i to. Pa mora. Znači, tu imamo i neka odricanja i... Ima dosta odricanja, da. A šta su, recimo, neka odricanja? Da li je to manje nekog slobodnog vremena, druženja sa prijateljima? Čega ste se vi odrekli? Pa iskreno, lično ja se nisam ničega odrekla, zato što sam svoje vreme prilagodila prvo treningu. Pa sve ostalo. Zato što sam imala cilj, ostvarila sam ga, sada idem dalje, želim da se takmičim na paraolimpijadi, to mi je sad cilj i idem. A niste mi samo odgovorili na to kako ste ušli uopšte u sport. Odakle ta ideja da se bavite prvo fudbalom, pa onda paratekvondo? Pa zato što paratekvondo... meni lično odgovara kao sport, jer to se radi sve nogama. Da, jasno. Drugi, mislim, volim ja i odbojku i ovo i ono, ali ne mogu da treniram, a ovo mogu i zašto da ne? A zašto recimo ne fudbal? Pa zato što nema kod nas u Srbiji, nema za osobe sa invaliditetom, nema fudbal. Što ne znači da neće biti, znači nadamo se jednog dana. Pa ja se nadam. Za vas isto pitanje jeste i to kod tih nekih priprema. Rekli smo sve je važno, ali kako vi motivišete ne samo Jelenu, nego i druge osobe sa invaliditetom da imaju prosto samopouzdanje da u ovom sportu mogu da postignu velike rezultate? Ja mogu da kažem da uopšte nemam problem sa njima da ih motivišem. Osobe sa hendikepom sve, a radim sa svim vrstama hendikepa i sa intelektualnim smetnjima i sa fizičkim hendikepom, su neverovatne. Oni imaju takav, da kažem, poriv da se bore i zaista samopouzdanje i u svemu zaista vide izazov, tako da žele, jako su zainteresovani i žele i ne prezaju, praktično ne priznaju prepreke. Čak su im prepreke, kažem, podsticaj da prosto testiraju sebe koliko i šta mogu. Tako da mogu slobodno kažem da osobe sa hendikepom mene motivišu kao trenera i nekad kad ja dođem i umorna i recimo nije mi prosto dan, kad vidim njih i kad vidim Jelenu i ostale moje takmičare, nemam pravo da kažem da mi je loše i da ne mogu, tako da više oni mene motivišu nego što ja njih motivišem. Pa ja bih rekla iz nekog razgovora i sa Jelenom i sa ostalim osobama sa invaliditetom da zrače jednom neverovatnom pozitivnošću. Ali Jelena... Odakle ta pozitivnost? Da li je bilo tokom odrastanja nekih osuda od strane drugih ljudi, da neko kaže da vi ne možete da uradite to, to i to? Kako ste vi izgradili to samopouzdanje i šta imate da poručite deci pre svega koje imaju neki invaliditet? Pa naravno da sam imala i padove i uspone i sve, ali kada imate podršku od roditelja, sve je lakše. Znači, podrška od roditelja ključna. Naravno. Za svako dete, ne znam da ste. Naravno. Da li vi nemali ruku, nogu, najbitnije je psiha. Najbitnije. To je najbitnije od svega. Znači, vera u sebe. I vera u sebe, naravno. Da li vi planirate da ostanete pri ovom sportu, da vam ovo bude, da kažem, profesija do kraja života, dokle god budete mogli da se bavite ovim sportom ili možda imate neke druge životne plane? Pa planiram, da. Dakle, ostaće ovo?
ostalo. Na radost mora, trenera. Mora. Šalim. Svakako bi šteta bilo s obzirom na toliki uspeh dosadašnji i talenat. Rekli ste za vaš naredni plan, ali šta je san? Šta je onaj neki krajnji san? Pa to je san da odem na paraolimpijadu, da uzmem medalju i tamo da mi svira himna po treći put, onako treća sreća. Eto, to mi je san. A šta trener kaže? Da li Jelena realno može da dostigne? Pa trenutno Svetska federacija nije uključila njenu klasu kao paraolimpijsku, ali to ne znači da neće. Ove, trendovi su takvi da se promoviše paratekvondo i da se stalno uvode neke izmene. Evo i sad od 6. septembra su promenjena dosta pravila. Tako da ima najava i nekih naznaka da će možda i njihova klasa jednog dana doći i postati paraolimpijska disciplina, pa se nadamo. Mislim, mi ćemo se spremati, tako da nadam se da ćemo dočekati spremni i tu izmenu. Za vas isto pitanje, koje dete i od koliko godina uopšte deca mogu da se bave tekvondom? Da li negde postoje neke karakterne osobine i neke fizičke predispozicije koje bi dete eto kvalifikovale baš za ovaj sport? Pa nema. U principu, tekvondo sport, kao i da kažem, većina tih borilačkih sportova, spada u grupu sportova koji su baš preporučljivi za decu. Ja imam od 3,5 godine najmlađeg člana u klubu i fantastično se snalaze. Jako je dobar generalno za razvoj uopšte koordinacije i tih nekih postavljanja osnova za kasnije bavljanje nekim drugim sportovima. Tako da nema, kao što nema ograničenja, mi kažemo do 77 i 80 i 100 godina, zavisi ko koliko može da izdrži pa može da se bavi tekvondo sportom. Tako da u principu nema i preporuka, eto, mene kao trenera je da se deca što ranije krenu da se bave sportom, a evo konkretno može i tekvondo. Meni se čini kada gledam tekvondo borbe da je to zaista naporno za sportistu. Svaki sport je naporan, ali Jelena, ja bih rekla tekvondo posebno. Vidim da su sportisti jako zadihani i umorni i jako ta borba traje kratko. Da li je to i tebi fizički naporno i šta ti misliš o toj zahtevnosti para tekvondo kao samog sporta u odnosu na recimo neke druge sportove? Pa jeste naporno sa jedne strane zato što morate da i razmišljate i da radite nogama i fizički i psihički i sve se to sastavi, ali ko je uporan, on izdrži. Slažem se. Sigurno da upornost je ključna. Šta vi kažete što se tiče te fizičke neke mentalne spremnosti? Koliko je zahtevan tekvondo uopšte generalno u odnosu na druge sporte? Jeste izuzetno zahtevan. Borba traje, recimo, sad zavisi od da li je u pitanju tekvondo ili paratekvondo, ali u principu to 2 minuta je jedna runda i vi u 2 minuta morate da razmišljate brzinu svetlosti i da budete spremni da primite udarac i da zadate udarac, da napravite poen. Vrlo je nepredvidiv, situacija se menja iz sekunde u sekund i iz tog razloga je psihofizički jako, jako naporan. Postoji tu neko razrađivanje taktike da se prouči protivnik kakav je, šta je do sada uradio? Radite na to? Da, izuzetno. Pred svaki turnir, bez obzira da li je to državno prvenstvo ili neki od, da kažem, tih vrhunskih nivoa takmičenja, taktika je posle psihofizičke pripreme sledeći faktor na kome se radi i to vrlo studiozno. Mi imamo, da kažem, Jelena ima još jednog trenera, Oliver Prgometa, koji je zadužen upravo za tu taktičku pripremu. On posmatra takmičare, pravi strategije, onda zajedno razrađujemo, tako da izuzetno zahtevno i uvek je jedan, da kažem, trener zadužen za takve stvari. Jelena, kakav je tebi osjećaj kada recimo zaključiš sada iz razgovora sa trenerom i analize da je taj protivnik zaista težak protivnik u odnosu na tebe i kakav je sad tebi osjećaj, ja bih se uplašila iskreno, da li se ti plašiš ili ti to bude još negde veći izazov? Pa imam pozitivnu tremu, ali izazov što veći to bolje. Pa verovatno je to ključ njenog uspeha, nema šta. Hvala vam puno što ste bile moje gošće. Ja se zaista nadam da će tekvondo više još da se promoviše nakon ovih Jeleninih uspeha. Mislim da je skrenula veliku pažnju, pogotovo zato što je osoba sa invaliditetom, da će para tekvondo
dobiti još više dece koje imaju invaliditet i da će nekako, kako da kažem, prosto ta deca shvatiti da ima mesta uvek za njih u nekom od sportova u skladu sa njihovim, naravno, mogućnostima. E, se slažete sa mnom? Slažem. Potpuno. I pozivamo zaista sve osobe sa hendikepom da nam se pridruže. Ima mesta ne samo u paratekvondovu, nego u bilo kom drugom sportu, tako da samo napred. Je li ima mesta i u vašem klubu? Naravno. Moje vrata su otvorena, kažem, radim sa svim vrstama hendikepa, tako da samo neka dođu. Takođe i tekvondisti? I tekvondisti, naravno, da, da. Hvala vam najlepše još jednom što ste bili moja gošća i puno uspeha u daljem radu. Hvala vam. Poštovani gledalci, nastavljamo vrlo brzo dalje. Ostanite uz nas.